večeras. Evo kada se vratimo u daleko 83. godinu, kako je to izgledalo tada? I koliko je sad ovo postalo? Kako je to? Samo je prošlo tih nekih 30 godina kada ovako se vratimo, to je brzo proteklo. Ne, delo je da je bilo šta prošlo. Tako. Mislim da i nije prošlo. Svi tragovi onoga što je bilo, verovatno su tu sada u nama. Sada je uz neko iskustvo koje imamo zaista ogromno zadovoljstvo otvoriti te lepe sve džepove, izvrnuti ih i izvaditi sve emocije koje ste pohranili, sve ono što ste naučili o vama bližnjima i o sebi samim i pevati na sreću vašu i na dobrobit onih koji vas slušaju. Šta je za vas značio film Cigani lete u nebo? Meni je to bio putokaz, rekla bih. Da, verovatno neki podsticaj. Da. Jer od tog filma krenuo možda i taj neki bum ciganske muzike i ogromna popularnost? Pa jeste. On je zaista, ja obično tako na najavama naših koncerta, ovaj kažem, veliku popularizaciju ruske ciganske muzike upravo zahvaljuje pojavi tog filma. Zapravo. Kad ja sam rekao šta za vas znači taj film, je meni odmah asocijirano to šta za vas znači Brad Pitt. I sad je sigurno naši gledalci kao Brad Pitt. Kako ima veze Brad Pitt. A u stvari? Brad Pitt je svoj prvi film snimio ovde na našim prostorima. Reditelj je bio Boža Nikolić, a u tom filmu smo se pojavili i mi. Jer Boža Nikolić je isto bio naš, ajde da kažem, veliki i prijatelj i poštovalac i želeo da se mi pojavimo u tom filmu i mi smo zaista sa nekim pesmama učestvovali u tom filmu i ima i nekih scena gde smo onako zajedno. Želimo i šekom se će naši gledalci to vidjeti. Mnogi ne znaju, čini mi se da. To je baš interesantan podatak. Evo sad ćemo to i pogledati. Tamna strana sunca, poljski film, tako da, evo da, pa nije to malo stvar. A nakon toga je Boža Nikolić uradio TV film Osmi dan u nedelji, u kome je Daša igrala glavnu ulogu. Daša, kako je to iskustvo bilo? Fantastično. Šteta što to nismo isto spremili. A od Djela radila muziku za taj TV film, ima nekoliko vrlo lepih pesama koje se i dan danas sviraju iz tog filma, odnosno Igor Dunjić, naš član koji je dve decenije proveo u Holandiji, je pisao muziku za taj film. Sjajno, zaista. I sve to sada, to iskustvo, energije, bit će na sceni. I kako uopšte pevati pred beogradskom publikom? A
željna vas je? Željna takve muzike, ja bih rekla. Meni je uvek jako teško da odgovorim na tu vrstu pitanja. Nema beogradske publike, sarajevske publike, crvenačke publike. Kruševačke. Da. Publika je publika. Ljudi koji cene određeni način komunikacije, prvenstveno, emocionalne komunikacije, koji tragaju za istinom u sebi, će posezati upravo za biće gladni umetnosti koja uvek govori nedorečenim jezikom, ali uvek koliko god da postignete, otvara se prostor za još. E, to je ono što se dešava. Znači, to je to nešto što se dešava i svaki susret je prvi, poslednji, neponovljiv, jedinstven. Da. Nama se desi da se iznenadimo na nekim koncertima. Kakva je divna publika. Da. Sad smo u februaru imali koncert u Kruševcu. Potpuno smo raspamećeni. Ali oni su znali tekstove naših pesama na ciganskom. Oni su pevali ceo koncert sa nama. Ne znam, pretprošlo leto u Takovu, na otvorenom koncertu. Ljudi su prosto gladni emocije i to ne znači ako im se ne servira nešto dobro i nešto emotivno da to ne postoji, to nije umrlo u ljudima. I kad uspete da napravite taj most i da pokrenete emociju, makar samo u jednom, a kamoli u celom gledalištu, i da ljudi odu s koncerta voleći sami sebe. To je kao u dobrom braku. Oči čorke. Jedno od pitanja koje nam stiže večeras jeste kako uspevate da budete isti 25 godina, zapravo 30 godina? Zapravo pola veka. Ne, u stvari te godine uopšte nisu prošle. Kako je to moguće? Kako je to zapravo moguće? Mi smo se zamrzle u vremenu i prostor. Relativne, lepo nas uče o tome. Prošlo, sadašnjost, budućnost, sve je... Ako je to iste negovine. Dobre emocije, muzika je zaista lek za dušu, zaista. Muzika je, neko je rekao, hrana ljubavi. A ako neko pliva u tim osjećanjima, onda to mora se odrazi i na materiju, na temu. A mi osim što dajemo emocije, mi primamo od publike. Davanje je najbolje primanje. Tako je. Kako će tek biti u Sava centru kad je nama ovde tako lepo? Kada mi osjećamo tu energiju, znam da su se sigurni naše gošće naježile dok su slušale. Da, ja bih onda kažem, ja sam potpuno očajna kad sam videla da je koncert 8. aprila. Zato što ću ja baš ovim povodom kabarea, mi ćemo biti u Torontu. E pa sad. A mogu se da postaviš rođendan na koncert? Da, inače moj rođendan je 8. aprila, dakle za svetski dan cigana. Kako moj otac ima običaj da kaže, u trenutku kada si ti začinjana, mora da je neki gabelj ovuda prolazio. Onda se to njega uopšte ne tiče. A 8. aprila su rođena i dva velika pisca meni omiljena, Momo Kapor, koga igramo, i Emil Cioran. Jedan rumunski pisac koji je pisao na francuskom. I doktor koji organizuje ovaj koncert je također rođen 8. aprila. Sve ima neko simboliku. Naša Bobana sin isto je rođen 8. aprila. Tako da mi smo svi putnici u stvari. Svi volimo drumove. Čelim, čelim. Da predstavimo i divne kolege koji su sa nama večeras. Da. A i 30 godina sa vama, tako da. Da, ovako, Boris, solo gitara, prateći vokal, Boban, vokali, ritam gitara, Andrej, multi-instrumentalista, večeras je se odlučio za klavijaturu, ima malo neki problem sa rukom, inače svira i gitaru i bas gitaru. Kako je kad nema problem sa rukom? I tako dalje, da. Da. Divno. I evo negde ta emocija je nešto što vas već nosi 30 godine i što prepoznaje publika, ali uopšte, rekli smo, nema razlike među publikom gde god da ste. Na koji način vi ulazite u te dubine osjećajnosti? Evo, posmatrali smo vas, vi žmurite dok pevate. Barem ona prva deonica je tako bila, dok nas niste na kraju
krešendo. Da, ne, išla sam prvo na vjeru. To je divno jer je umjetnost i muzika, to je nešto što je bespolno. Imate direktan put do srca i do duše, do bića. Pa ne znam na koji način se ulazi. Ja sam danas, moram iskreno da kažem, imala problem jer sam putovala i u principu između ovih koncerata i naših susreta i nastupa muzičkih, ja živim jednim trenutno drugačijim životom. Onda sam mislila da li će ova ja, odnosno sada već ona tamo, ja dozvoliti ovoj meni da zaživi. Uplašila sam se, kao da koncerata nije bilo dugo. Međutim, kada imate šta da kažete i želite to da kažete, onda nije problem jer očigledno su te granice labave. Mislim da mi negde pevamo po Stanislavskom. Ali ja sam htela, kada nisam htela da govorim o svom rođenju, kažemo, na primjer ja, ali htela sam nešto da kažem kad je Daša zapevala ovu pesmu. Ja sam se setila Nikole Tesle koji je govorio pred smrt da je na njegov prozor hotelske sobe došla jedna golubica i sijavala jednu fantastičnu plavu svetlost i pogledala ga je kao što ga nijedna žena na svetu nikada nije pogledala. Ja sam se toga setila kada je Daša počela da peva i pomislila sam da onako zaista sam zasuzila i pomislila da nikad niko tako tu pesmu nije počeo da peva. Bilo čime da se bavite kad osjećate strast prema tome što radite, morate da uzmete. Strastnije se peva kada žmurite. Šta zamišljate? Šta je zapravo pred vama u tom trenutku? Samo ubiš granice. Ne zamišljam. Ne zamišljam. Osjećam. Zaista ne zamišljam. Nijednu sliku nemam, nijedan lik nemam. Ali nemam ništa ni granice, ni barijere. Nemam ništa što bi mi uzimalo pažnju. To je onda kao da ste samo esencija. Nekada to može. Baš kad sam krenula, kažem na ovo prethodno pitanje kako se ulazi. Ponekad je potreban portal. Baš kao portal. Sad je vjera bila. Da, bila je vjera. I znala sam da će da bude vjera. Zaumila sam se. Ali onda sam izabrala vjeru i nisam pogrešila. A onda sam prosto samo otišla jer ja to volim. Volim to svoje neko besličinsko stanje. Da je u stvari sve postane lepo jasno. I onda ima smisla i to što se nalazi među ljudima i što delim nešto najdublje, najintimnije svoje lično sa čitavim kosmosom. Uopšte nemam problem. Ne bi trebalo samo da pevate na sceni, već i da pričate, tako da... Ali se isto tako desi da nas dve, kad pevamo jednu pesmu i uputimo se jedna prema drugoj, fiksiramo neku tačku u oku, mi se zaplačemo. Gledajući jedna drugu i ta neka razmena emocije, mi zaista se zaplačemo ili naježimo. Nema određivanja. Zato se traje, zato postoje te decenije iza vas. A može li neko ko živi rđavim životom lepo da peva? Šta znači u kom smislu rđavim? U uslovima ili neko rđav čovjek? Da, rđav čovjek. Rđav čovjek, da li može lepo da peva? To se vidi. Ja mislim da ne može to da se slaže. Znate, on možda ima prosto dobar vokal. Možda ima odličnu energiju. Fiziološki da ima dobar vokal. Ali ako je rđav čovjek, nema dobro emocije. Evo sad, diskutabilno, to je za neku drugu vrstu emisije. Izvinjavam se. Daša je inače psiholog. A ne, mnogo volim. Ali samo na YouTube-u mogu. Tako kad pronađem, onda se lepo nasladim i zasitim, iznarazgovaram. Tako da to jeste za tu drugu vrstu emisije. A da li se u muci lepše peva? Oh. Sigurno. U nekoj patinji. Znači, ipak je istina da stvaralaštvo je plodnije i bogatije kada je nevolja, kada je nesreća, kada je teško. Pa možda je to malo veća količina emocije koja u stvari pokrene. To nešto stvaralaštvo. Ali ne znači ako niste srećni da nećete... Ono što je važno to je da prihvatite emociju koju god da imate. Znači koja je sastavni deo i vaše ličnosti i nekog trenutka koji živite i nekog života koji vas puni određenom emocijom. Pa to može da bude tuga, možda svaka emocija je vrlo plodonosna i vrlo konstruktivna kada je kreativnost i kada je umjetnost u pitanju.
Pa čak i ovo drugo što ste pričali, možda se ne može nazvati lepotom. Možda na taj način neće da ukazuje ljudima na neke lične puteve, jer svako ko sluša muziku, gleda balet ili neku predstavu, individualno doživljava vaše poruke. Ja ću vama reći ono što ja želim da vam kažem, ali vi ćete čuti ono što vi želite da čujete. E, jako je dobro kada se mi jako fino složimo, a zapravo se radi o sasvim različitim stvarima, što je izvrsno, jer ni ne treba baš sve deliti i sve znati. Ali je konstruktivno i cilj je postignut. Prema tome ima se šta naučiti i nije loše da neko ko bi možda bio čak i rđav čovek, ali negde šta god to bilo, ako to kao takvo postoji, ja negde ne verujem, nisam sklona da verujem da postoji. Postoje razno razne manifestacije, ali nešto što bi rđavo bilo, to ne. Može se nešto dobro izvući iz toga. Možda on to neće nama da kaže. Možda nam govori sam svoj bes. Ali možda u nama to pokrene nešto sasvim drugo. Na tome onda znači da čovjek koliko god je rođen bio, svapravo nosi nešto u sebi. Nosi. Dobro. Nosi. A ako je na sceni, i ako to daje na način koji... Jedno dođu na psihološko savjetovalište. Da i mi to pronađemo svima. Mi imamo dosta pitanja, yes, da ne zapostavimo. Blago vama se dvije gledalce. Davorka će nas napustiti u jednom trenutku, nažalost. Da, i nekako vrijeme brzo ide, pa bi ja volila da malo i odgovorim, ali i da vas čujemo još dok zajedno. A poslije ćemo, naravno, Sanja je tu sa nama i ja bih volila da Sanja i kaže svoje neka sjećanja na Studio B, s obzirom da zapravo da, koliko ja godine, Sanja, 91. 91. i 92. godine. Radila sam u redakciji sada nedavno preminulog Ace Kostića. To je redakcija Narodne muzike i sa njim sam vodila emisiju Sabor Studija B. To je bila TV emisija koja je išla nedeljom popodne. Eto, to je bilo neko kao nedeljno popodne Studija B. Da, sjajni. Evo, tu se još neke kolege rade. Kada dolazim, da neću sigurno nikog zateći koga poznajem. Ali... Međutim, kolega Čorbić je... Tako je. Je bio tu. Jeste iz sportske redakcije, baš eto, divne neke sjećanja. I kako vam danas izgleda Studio B? Pa, savremenije, malo umivenije, ali lepo se radi. Osjeća se da je lepo, da je dobar duh u kolektivu. To se osjeća. E, to je lepo čuti. Jel da? Kakva muzika, kakva energija. Mada u tom filmu zaista ima mnogo, mnogo lepih pesama. Ovo je nešto kao poznato. Hoćemo čuti i neku pesmu iz ovog filma? Jeste li to nešto spremili? To mi smo nešto mislili, ali možda ćemo se... Evo, predomišljamo se za peći i vijeni. Ja vas molim da pevete drumove. Onda drumovi, Košće isto poželjela i mi želimo... Pošto Daša uskoro treba da krene, možda da ih čujemo odmah. Ajmo, vidiš šta sve čini. Izvinite, kolege, predomislili smo se. Vjera je kriva. Šta? Oćemo. To je Igor komponovao jednu zaista... Da, Igor je komponovao. Čekaj da vidimo da li možemo jednu od najlepših ciganskih pesama. Ma može. Misliš zbog harmonike? Ma da. Ne, ne treba harmonike. Eto šta su profesionalci. Sve to u trenutku. Sada će sa nama svirati, evo sad pošto spominjemo harmoniku, naš kolega Željko Stepanović, koji je jedno vreme bio i stalni član naš, a sad se nekako otisnuo u solo voda, ali za ovaj koncert će nastupiti sa nama i imat ćemo još jedno iznenađenje, ali neću da kažem ko. A nije, ne znam. Da bi bilo iznenađenje. Aha, znam. Čak i vi ne znam. Da, ona i vi nam. Barem u ovoj emisiji, to je sigurno. Hvala. I kako vam je sada kad se spustite na zemlju? Nismo se još spustili. Još i ateriranje. To bude ono par trenutaka.
Ja posle ovakve muzike neću moći da spavam večeras. A ja ću da spavam kao beba. Vi kao bebe, to je... E se posle koncerta onda... Pa dok se spušta. Da se spusti. Dobro, Dašo, vi morate da krenete još malo, da se zahvalim. Pa ćemo vas tek onda čuti i videti na koncertu. 8. aprila. 8. aprila. Koji je? Doći će. Naravno. Nismo poneli karte, ali ćemo svakako raditi. Mi ćemo biti sada da odem i da sačekam. Tako da odmah posle emisije, zaista. Toliko ste nas poneli večeras i toliko zaista uživamo večeras. Sanja će ostati sa nama i mi jedni kolege. Ja smijem onako lepo. Mi vam želimo da. Bila mi je ogromno zadovoljstvo. Ali isto tako ogromno zadovoljstvo da stignem eto tamo. Srećni su oni koji još čekaju. Hvala mnogo. Hvala mnogo. Neverovatno. Poneću mikrofon. Da, neverovatno kolika je energija i uopšte, evo, to smo nekako rekli, sve naše gošće večeras krasi. Kad je naša grupa nastala, mi smo se vrlo mnogo družili sa glumcima i tada je poezija zaista bila na vrlo visokom i uvaženom mestu u druženju, u kafanama. Prosto se takmičilo ko će da ustane i da kaže lepši stih. Pa su bili, da ne kažem, ono, pesnički maratoni u Podgorici, pa zaista je poezija bila na visokom mestu. Šteta je što danas nema. Pa i pesnici su bili elita u to vreme. Tako je. Matija Bećković, koji kad se pojavi, on je centar pažnja. I taksisti su znali Gorski vijenac napoli. Divne poruke stižu. Jako su lepe poruke, zaista. Poruke, recimo... emisija Dosta je na Beograda. Htela bih zaista da kažem za nešto što mislim da je važno da postoji na ovoj planeti, zaista ne preterujem, a to je tvoja emisija Agape. Jer to je nešto što nas je toliko podobrilo, proširilo nam vidike, obrazovalo nas je, ali opet kroz onaj ugao lepote, dobrote i svetlosti. I to je jedna od retkih emisija koja je, kad se reprizira od 2 ujutru, ja zovem mog profesora glume, uznemiravam ljude, onda mi oni zahvaljuju što sam ih i probudila. To si ja. Zaista. Mislim da je to važno. I jako sam srećna što sam bila ovde i što sam čula i deo koncerta, videla ovu lepotu i strast špansku i eto. Znači, 23. 28. Hvala na mudrost. 8. aprila u Sava centru. I hvala na gostoprimstvu, divni ste domaćini. Takođe, vidim. Vrlo smo se obradovali. Hvala, uživali smo. Hvala mnogo, uživali i uživamo na samom kraju divnoj numeri.